E sad vi ne mirujete za ovaj konkurs koji je nedavno objavljen, ste također radili? Za ovaj konkurs smo spremili tri projekta. Jedan projekat potpuno sami i mi navijamo da on prođe. To je znači izgradnja, rekonstrukcija gradskog stadiona, izgradnja atletskih staza i atletskih borilišta. Znači to je maltene jedan atletski stadion. I ako vam sada kažem da država daje pare za Novi Pazar i za Kruševac, kompletno je dala znači para, a da Pirot će napraviti možda i bolji objekat od tih gradova, ali iz para preko granične saradnje, ne od poreskih objekata naše zemlje, onda možete vidjeti razliku kako se država ponaša prema svakom gradu. Ali dobro, to ćemo staviti po strane. Ono što ja pričam da nema, da nije potrebna veza, da ako imate kvalitetan tim, ako imate kvalitetnu projektnu dokumentaciju, kvalitetne ljude možete privući mnogo, mnogo para od evropskih fondova koji se tek sada otvaraju, oni će biti sve veći i veći. To su velike pare, s obzirom da je sad ograničeno, 600.000 je za oba partnera. Sa koliko sredstava je naša strana? Za atletski stadion mi smo, znači, otprilike 300-300 je znači, podeljeno, čak smo mi otprilike 320.000 za Pirota, 280.000 za opštinu Nikolovo pored Montane. Znači, to je prvi projekat o kome sam pričao. Ko je tu znači, vodeći u projektu, mi ili oni? Oni su vodeći partner, što je po meni, ajde, takav je bio dogovor kada smo sa opštinom razgovarali. Mi smo vodeći partner na ovom drugom projektu koji ima i najveće šanse da prođe, moram da kažem, to je rekonstrukcija škole u Temskoj, jer je prioritetna osa sada turizam. Kao što smo sada vidite da je u Dojkicima pri kraju već rekonstrukcija, da će biti prelep jedan smešteni kapacitet 60 ljudi, tako ćemo izgraditi, ja mislim da će da taj projekat ima najveće šanse da prođe, rekonstrukcija znači te škole u Temskoj, da ćemo tamo napraviti smešteni kapacitet, znate da tamo dolaze studenti leti, da je Temska jedno aktivno selo u toku cele godine. Znači, to je projekat takođe, znači, 300 negde. I onaj treći projekat je, znači, izgradnja skate i avantura parka pored zatvorenog bazena. Ja mislim da svi mladi u Pirotu će navijati za taj projekat, jer to otprilike fali pored Koliko bazena. Para? Iste suma, znači, sve su sume sve tu pola, negde. Pola. S tim što smo mi vodeći partner na ovom projektu za rekonstrukciju u školi u Temskoj. Očekujemo da sve prođe. Ja vam čestitam na svemu što ste do sada uradili. Pa jeste, to je izuzetno zahtevno. Ko nije radio, ne može ni da stvori otprilike priču koliko je to teško. Kako se pravdaju projekti, da. Ono što treba Pirućanci da znaju da su kontrole takve rigorozne, da malte ne u prošlom projektu su nama naši da dve kafe nedostaju, od 8 kafa koliko imamo zapisano. Nismo imali račune da Evropska unija, da su svi tenderi po zakonima Evropske unije, da imamo vrlo rigorozne kontrole, mi smo imali revizore državne iz Ministarstva financija, tu su bili 4 meseca i što se tiče omladinskog stadiona i mislim da nijedan projektni tim u Pirotu nije imao više kontrola nego što imamo sport centar. Znači, stvarno smo preživjeli jedan težak put, ali svi oni koji su prošli te državne, kada smo prošli, kada su poslali izvešte, mogu da vam kažem da su bili izvešti sa odličnim ocenama, da smo ekstra realizovali sve, da smo sve ono što je tražili Evropsku uniju, naše ministarstvo ispunili i na ponos, kažem, i sportcentra, i opštine, i lokalne kancelarije došli su dobre ocene na kraju.